Pa kao što ste rekli, prelep objekat i uređenje omladinskog stadiona uradili smo iz sredstava prekogranične saradnje i umeđu vremenu smo odlučili da i ovaj deo prostora, pristup samom stadionu na neki način uredimo, jer zavređuje da bude uredan, pristojan i bezbedan za sve ljude koji žele da dođe na stadion. U tom smislu radili smo dokumentaciju, rešavali smo deo imovinskih odnosa, nešto je rešeno, ostali su ovi lokali privremenog karaktera koje u ovom trenutku ne možemo da uklonimo, to će biti neka druga faza izgradnje, ali sada radimo ovaj deo od ovih privremenih objekata do ograde gimnazije i na ovom prostoru uradit ćemo jedan prostor, odnosno dečje igralište, bit će nekoliko parking prostora, trotoarske površine će biti od behatona, naravno zelenilo, rasveta i sve ono što jeste projektnom dokumentacijom i predviđeno. Da kažem da radove izvodi preduzeće Soči u delu građevinskih radova, u delu elektroradova Elport iz Pirota, vrednost radova 6,3 miliona dinara i ja se nadam da će u roku od mesec dana svi radovi biti završeni. Naravno, kraj je građevinske sezone, ne očekujem da bude loše vreme koje može na neki način da stopira radovi, jer se radi i sa specijalnim materijalima. Na delu dečjeg igrališta bit će postavljena ova reciklirana guma u smislu povećanja bezbednosti dece koje će tu da se igraju i da borave i u principu to je to što se tiče ovih radova. Kažem, to je prva faza uređenja, naredna faza prema ovim lokalima očekuje nas kada budemo rešili imovinu. Mi sa Lukoilom imamo dogovor, njihova obaveza jeste da uklone samu kućicu benzinske pumpe koja je mala površina, male površine i tu ima nekoliko podzemnih rezervoara koji takođe trebaju da budu uklonjeni. Sa Lukoilom imamo dogovor i oni će to uraditi u, nadam se, u jednom vremenskom periodu kada budemo rešili imovinu sa ovim privremenim lokalima. Ovo se finansira preko lokalne samouprave iz budžeta, a preko direkcije.